Pre nekoliko godina kad sam učestvovala sa mojim kolegom Đorđem Marinkovićem na jednoj zajedničkoj izložbi i kad sam čula da je on iz Pirota, ja sam se oduševila i pitala sam da li mogu da izlažem u Pirotu. I tad sam podnela nekakav zahtev, ali smo jedno vreme čekali, dok nije na scenu stupila Radmila Matković. Tako da, eto, večeras ove izložbe. Mogu da vam kažem i želim da vam kažem da ja u Pirotu sam sa jednim lepim uzbuđenjem, zato što sam izložila moja tkanja na mestu jedne stvarne vibracije tkanja, kao što je Pirot, jer je tu nastao, svi znamo, čuveni pirotski ćilim, koji stvarno ne treba ni objašnjavati. Ja imam neke osjećaje večeras isto i od kad sam u Pirotu kao da preuzimam energiju tradicije. Jer svi mi koji pripadamo tom očuvanju tradicije, mi tu energiju treba da prihvatimo i da prenosimo dalje. Ja se tako osjećam. Mogu da vam kažem da sam ja odrasla na pirotskom ćilimu, zato što je u našoj kući cela, najveća soba u kojoj smo najviše boravili, bila je cela prekrivena pirotskim ćilimom. I sad vidim tu crvenu boju koja je kao neka prisutna radost bila u kući. Onda te šare koje ja kao dete nisam znala značenje, a i mnogi ne znaju simboliku tih šara, oni zapravo doprinose jednoj dobroj energiji doma. I ja sam srećna da sam odrasla na tome, mislim, od puzanja pa do odrastanja pa do potpuno mog devojaštva ja sam živjela sa pirotskim ćilimom. Ja hoću samo da kažem da eto ja i dalje prenosim tkanje i evo i večeras u vašoj ovoj lepoj galeriji. Hvala vam puno da ste došli.